Ovaj skrivi setak. Viš, to je ta. Da, to je to. Može? Može. Mene sigurno, ja se raspadam. Sve me živo boli. Da meni je ovo zostalo. Bila je vatra, ali prima ko se misli zato što me ovaj nije pustio naprijed. Da, pa i na kraju sam ja i odustao. Htio sam izaći, ranije konta, bila bi sramota. Bravo, Vesnički. Bravo. Čekaj, stići Muni, lupimo Muni, pa i ja tići. 7-2-11. Čekaj, dođi Muni. Odi. Ovo su finalisti. Ima nas puno. Čekaj da skine kacigu.